Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima i Vlada Srbije obezbedili su nešto više od 200 miliona dinara za potpunu rekonstrukciju škole Momčilo Nastasijević u Gornjem Milanovcu. Ovi radovi imaju veliki značaj za učenike i sve zaposlene, jer škola dobija potpuno nov uređen prostor koji je lepši i opremljeniji nego ranije. Ne samo što će biti mnogo prijatnija atmosfera, lepši ambijent, imat ćemo mogućnost da nastavu organizujemo u okviru jedne smene za sve učenike naše škole i ući ćemo u narednom periodu u projekat jednosmenski rad, gde ćemo učenicima u popodnevnim satima ponuditi neke dodatne slobodne aktivnosti gde će moći da razvijaju neke svoje sklonosti, neke svoje talente. Ono što je veoma značajno da se istakne, u potkrovlju škole dobijena su 2 kabineta informatike, a biće opremljena savremenim nastavnim sredstvima. U prostoru škole biće opremljena i kuhinja koju će koristiti učenici, kao i predškolska ustanova Sunce, a u narednom periodu u planu je da mogućnost korišćenja ishrane iz te kuhinje bude usmerena i na ostale učenike drugih osnovnih škola. Ono što će svakako obradovati đake jeste i nov prostor za muzičku školu. Takođe u krovnom delu škole dobili smo prostor za muzičku školu i to je zaista divan prostor koji će biti opremljen adekvatnim nameštajem i instrumentima i učenici će moći da zaista uživaju u nastavi. Znamo da do sada uslovi su bili veoma loši, da su deca u 2 ustanove pohađala muzičku školu, u gimnaziji i u tehničkoj školi. Sada će sve to biti na jednom mestu. Radovi teku planiranom dinamikom, a završetak se očekuje sredinom decembra. Radi se na unutrašnjim završnim radovima kao i parternom uređenju ispred škole. Rok za završetak radova je 19. decembar po usvojenoj dinamici izvođenja radova. Međutim, mi kao izvođači smo zadovoljni radovima kako napredujemo i idemo ispred te dinamike koja je predviđena. Ne možemo dati tačan datum završetka radova, ali većina tih završnih radova je odrađena. Potkrovlje, prvi i drugi sprat su nam skoro u potpunosti gotovi. Očekujemo montažu svetiljki u narednom periodu. To će biti i završnica ujedno na tim spratovima. Učenici osnovne škole Momčilo Nastasijević će se vrlo brzo vratiti u svoje školske klupe i krenuti u nove radne pobede u potpuno novom rekonstruisanom prostoru za koji su zaduženi radnici građevinske firme Jugogradnja d.o.o. iz Beograda.